Oni koji su se ikada bavili sportom znaju da je najsigurniji način da zadržite jak imunni sistem, da se bavite bilo kojom sportskom aktivnošću. Još ako je to futbol, najvažnija sporedna stvar na svetu, onda znate da možete da budete ispunjeni potpuno i da imate sjajne drugare za čitav život i lepe futbalske priče. Mi smo nedavno u jednoj od emisija ugostili Nikolu Tasića Caleta, publicistu u Smederevskoj, koji je govorio i o svim futbalskim terenima i futbalskim klubovima koji su postojali na teritoriji našeg grada. Nedavno mu se obratio i naš dragi prijatelj Miroslav Petrović, stari Smederevac, koji nas je podsjetio slikom i pričom na jedan teren koji, nažalost, sada propada, to je onaj fudbalskog kluba Železničar u Malom Krivaku, na sve one dane kada je Železničar čak u staroj Velikoj Jugoslaviji i Srbiji i Crnoj Gori igrao Srpsku ligu. Još jedan teren je propadao, ali više neće. I on dobija novi sjaj, to je onaj predivni teren, možda najlepši teren od nižerazrednih terena u Smederevu, ne računajući ove velike terene, a to je fudbalski teren fudbalskog kluba Godomin u Godominskom polju, odnosno u Godominu, naselju Godomin, kako se to zove. Momci koji su pored mene ovde u studiju su Darko Savić i Nikola Stojanović. Ja im želim dobrodošli u studiju, pre svega. Hvala, Dobrodošli dobro vam se našli. vas Kako smo se mi našli, nismo se poznali, prvi put se vidimo, ovako javno, ali sam primetio vašu fantastičnu akciju koja je naišla na veliki odjek da se Tako obnovi teren fudbalskog kluba, tako? Godomin, da vratimo nešto staro što je bilo dobro, da vratimo na stare staze, da to funkcioniše, onaj korov i ono, da sredimo, da čistimo, da prijavimo fudbalsku utakmicu, teren, sve, da se takmičimo. Da, video sam, evo, mi ćemo kasnije te pustiti to pokrivanje sa onim slikama. Počele su radne akcije, mnogi su se uključili, tako Nikola? Tako je, što kaže, sad svi su polako čuli za nas, priključuju se, pridružuju se, pomažu svaki mogući način, tako da hvala svim ljudima što se odazivaju da pomognu, nama to mnogo znači. Dakle, Savić je pored tebe u upravi, aj tako da kažemo, Tako je, tako je. u osnivačkom Pa kao, odboru. da, Osnivač. bukvalno kao u upravi, tu sam da pomognem njemu, da pomognem drugim ljudima koji su se uključili u ovoj akciji, pomognem sebi prvo da ja se vratim u futbal, da jednostavno uzmemo da završimo nešto što smo sada hteli da ispoljimo na pravi put. Nadamo se da će da uspemo, pa sad, Bog da. Ne. Dakle, ti inače nisi iz Godomina, ti si iz Ranova, Da, tako? ja sam iz Vranova. Dobro, to je lepo, našao si se sa svojim drugarima. Pa, ja i on se znamo preko futbala i tu pitao me za pomoć, pristao sam i Bog To je da, lepo. valjda će još neko da pristane da nam pomogne i da nam pomogne u ovom teškom trenutku. A mnogi su pristali, tako? Da, već ima dosta ljudi koji su uključili, tako i već polako firmica, neki hoće da pomogu na svaki mogući način, sa novcom, svačim, da pravimo neke reklame, sponzorstvo, svašta nešto, tako da bit će sve to kako treba. To je lepo. Prve godine je malo teško, zato što nemamo pomoć od opštine, ali polako ćemo to da sredimo, da se takmičimo, da ide kako treba. Vi ste baš onako odlučili da se takmičite, tako? Pa da, jer nije svrha trenirati ako ne znam zašto treniraš. Dakle, to je bila ta ona gradska liga, tako? Tako da, ono, Koja je gradska. to grupa? Koliko ima grupa? Pa ima dve grupe, ono, Morava i Šumadija, i tu najvratno ćemo mi u Šumadiji da budemo u toj grupi. Tako da, svi protivnici nek nas se čuvaju, ima vremena. Dobro, dobro, lepo. E sad, Jezava je, hajde kažemo, reka iz Moravskog sliva, a vi ćete igrati u Šumadijskoj zoni. Pa tako nešto pričaju, tako da vidjet ćemo, možda i dođe do promene. Nije do nas. Ja sam siguran u to da se vi nalazite u najlepšem delu Smedereva, najlepši stadion, zato što se nalazi pored Jezave i onog fantastičnog drvoreda Jablanova. Tako je, To je ambijent. najlepša slika. Ja uvek kad dođem, uživam tu pored Jezave i tih Jablanova. Oni su u redu, nisu, Ne, sve ne daj Bože, kako... obolili od neke biljne bolesti, nisu. Ne, sve okej, sve kako treba, što kaže, sad ćemo malo još mi da pridodamo, da to bude još bolje, tako da, bit će sve to kako treba. E sad, vi to ne bi mogli da uradite da se nije našao jedan Smederevac koji je rodom iz Velike Britanije, ali tako?
Da, da. Gospodin Drek, to je njegovo vlasništvo? Da, da, njegovo vlasništvo, čovjek nam izašao u susret, dao nam da koristimo, da treniramo, da se sklonimo deca s ulici, mi, da se vratimo sportu i tako. Drek je još davno došao sa US titulom, ali je ostao ovde, postao Smederevski Zet i postao Smederevac. Tako je, tako je. Tako da mnogo više voli Smederevo, neki rođenih Smederevac, ja to znam pouzdano. Lepo što je vama dao na korišćenje taj teren. Tako je, dao nam na korišćenje. Bez nadoknje. Bez nadoknje, bez ičega, svaka čast. A svaki drugi Smederevac rođenim je naplatio. Makar nešto pokušao bi bilo šta da... Bar 30 evra sa strane. Tako smo ljudi, ali... Ne, svakom u čast. Odlično, odlično. Čovjek nam je izašao u susret i stvarno hvala mu još jednom. E sad je na nama da vidimo da li ćemo moći da uspemo u tome što smo zarezali u našim glavama, da dignemo klub, da sklonimo decu sa ulice, da sklonimo prvo nas... Opet... Sklonite sami sebe su. Baš tako. To je najbitnije, da. Mi smo na terenu, to je redovno. Da uzmemo, da se uključimo u neku manifestaciju, da jednostavno i sami svi ovde znamo da je teško finansirati nešto što kreće od nule i svaki početak je težak, ali zdravlje Bože, vreme je pred nama i... Dobro, imate dobru volju, imate inicijalni upravni odbor koji nastaje. Pa volja je najbitnija u svemu tome. Volja, želja, zalaganje, trud. Znači, to je sve ono što nas čini sad do neke srećnjima sad. Zdravlje Bože, možda nas i taj klub učini još više srećnjim kad vidimo 50 deteta na terenu ili... 20 drugara sa kojim nas i ti igrao futbol pre toga, vidimo ljude koji su nekada pravili karijeru na tom terenu, znači stvarno kažem, to je nešto što može da nas učini još boljim i ljudima i futbalerima. Uvek je futbolski klub Godomin, ajde kažemo, regrutovo igrače iz tog Godomina, iz tog poteza oko ekonomske škole, Godomina, Godomina naselja, Godomin, veliko je to naselje, mnogi smo djeci nikad nisu ušli tamo, to je jedno prelepo naselje, koje ja mnogo volim, zaista uživam kad god dođem tamo, i to je, boga mi, ovako jedan veliki rezervar potencijalnih fudbalskih nada, tako? Tako je, tako, što kaže, deca već pristižu poprilično, što kaže, ali dok ne sredimo ima svašta tu nešto i životinja, tako da... Poslije se to da bude drugačije. Deca hoće već sada dođu, ali to dok se ne sredi ne može. Da, mora da se sredi lepo. Dobro, vidim da ste počeli radne akcije. Da, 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 već idemo, što kaže, jako, što kaže, sredili smo, očistili prilaz oko slačionica, oko terena, družimo se često, igramo fudbal, tako da kogoda hoće da igra, da se druži sa nama, kogoda hoće, neka svrati. Tu smo mi onda redovno, skoro svakog dana tamo, radimo. Lepo. Pa da, družite se po cijelo dan, kad dozvole na vremenske prilike. Pa normalno, normalno. Leto je pa u popodnevnim satima. Ili imate sve što je potrebno za zaštitu od korone? Da, to je normalno, maske, vodimo računa o svemu. Lepo. Ja vam želim da uspete u toj vašoj ideji, sad ostaje da, ne da sad prijavili ste se komisiji Fudbalskog saveza Smedereva. Tako je, tako je. Evo, baš malo čas smo dobili od njih zahvalnicu za organizaciju, pomoć organizacije turnira Zoran Popović Pop u malom futbolu. Neko igra od vas može tamo? Ne, niste se okušali ovog puta. Pa imamo prećih obaveza oko naših posla. Ja sam imao i povredu, tako da... Da, vi morate da sredite vaše. Pa da. Da brinete. To mi izlazi komisija, onda će ono da kaže može da se igra ili ne. Pa da, zato moramo da pripremimo za početak, jer dole je katastrofa, moramo pripremimo minimalne uslove, što kaže 3-4 slačionice, prostorije, teren da je ograđen, da je sređen, da može da se odigrava utakmica, to je to nama je prioritet da igramo dole, da ne idemo drugim krajevima i tako. Dobro, ima još mnogo vremena, ali sad kako će početi liga, to više niko i ne zna, ne samo gradska liga, nego pre svega super liga i prva liga, ali dobro. Kako se ima, tako i vama. Normalno, tako. Ali bitno da trenirate i da obnavljate teren i klub. Da, nešto što je bilo nekad dobro da vratimo na stari put. Dobro, ništa, onda sledeći put ćemo doći da snijamo, povećate nas tamo sa kamerom da vidimo kad završite sve. Važi. Možete i u toku radova slobodno da svratite. Doći ćemo, ali dok bude to ipak gotovo. Svaka pomoć nam je dobro došla. Mi ćemo da snimamo, pa pomoćemo. Prava je stvar kako ljudi okupljeni mogu kroz radne akcije, kroz solidarnost i zajedništvo da naprave nešto dobro za sve.
I ja kažem, nečije malo, mnogo će da znači svakome. Baš je lepo. Pogotovo našoj deci. To najvažnije, da imaju gde da treniraju, da se bave sportom. Jer stvarno, žalosno je onakav teren da propada, da raste u korovu, da ljudi bacaju smeće onda. Mislim, nije bitno sad čije je to vlasništvo i ovo, ali stvarno je glupo da onakav teren stvarno se uništava. To je najvažnije. I vraćamo se ovo na početak priče, eto, na onu moju konstataciju, a vi to znate odlično. Organizam svakog sportiste i dok se bavi sportom i kasnije, najmanje 30-40% bolje odgovara na svaku bolest, na svaki izazov. Znači, bavite se sportom, a za decu je najvažnije da budu u sportu. Ništa, momci, hvala na gostovanju i želim vam mnogo uspeha da obnovite i teren i vaš fudbalski klub Godomin. Hvala. Pa se vidimo u Godominu pored Aleje Jablanova i Jezave da uživamo u prelepom pogledu, lepom delu Smedereva i dobrim fudbalskim partijama, ja se nadam. Tako i mi se nadamo. Hvala vam još jednom. Nema na čemu. Meni je zadovoljstvo kad vidim da se ovako ljudi okupljaju i uvek pomažemo sve te akcije u kojima je za cilj da i u selima i bilo gde je ljudima za cilj da obnove mesto gde mogu da se druže svi. A fudbalski tereni su uvek bili mesto druženja, tako? Tako, da, što. Uvek to nekako vuče, igraju se i turniri i ljudi vole da uživaju tamo. Pa drugačije, opet. Teren je teren. Tako ne. I nekako tu se sve stvara. Tako je. I prijateljstvo, i ljubav, i da kažem, opet. Što možeš na terenu da upoznaš ljude i drugari i prijatelji, da stekneš, to samo treba da osetiš i da probaš. A ovdje dole je idealno za druženje, Boga mi, pored Jezavi, pored... Priroda je fantastična, to ćete da... Baš, i što vi kažete, ambijent je baš... Najljepši u gradu, sigurno, to znam. Uvek sam, dolazeći na vaš teren, uživao onom potezu, lepom potezu starog Smedera, pored Jezave, i to je lepota. Vidimo se tamo vrlo brzo. Tako, hvala. Pozdravite celu ekipu koja radi na tome i eto, ako želite da pomognete, uključite se. Fudbalski klub Godomin, u Godominu, pored Jezave, obnavlja i teren, obnavlja i rad kluba, pa ako želite, imate vremena, mogućnosti, pomozite Nikoli Stojanoviću, Darku Saviću i njegovim prijateljima da obnove i teren i rad fudbalskog kluba Godomin.